Najpre, zahvaljujem se svim poslanicima koji su se potrudili da izlože svoje mišljenje o programu vlade, da kažu svoje sugestije i svoje kritike. Takođe se veoma zahvaljujem i poslanicima DOS-a koji ovoga puta nisu iskoristili svoje pravo da govore, jer da jesu, ova rasprava bi trajala dugo i time bi jedan dan vlada imala manje da uradi ono što smo obećali u programu. Mi smo sa kolegama iz DOS-a imali prilike da u pripremi ovog programa i u vreme kampanje diskutujemo o ovim temama i o mnogim drugima i ja se nadam da ćemo imati prilike da u sprovođenju programa još razgovaramo o detaljima, tako da sam siguran da neće biti uskraćeni to što danas nisu govorili, imaće prilike da o ovim temama još govore. Želeo bih jednu načelnu samo primedbu na samom početku, pre nego što nekoliko konkretnih stvari kažem da dam. Koristeći iste metode, uvek ćete postići isti cilj. Kad idete istim putem, uvek ćete doći na isto mesto. Svi koji su govorili, ili najveći deo onih koji su govorili, imali su priliku da isprobaju metode koje smatraju ispravnim. I postigli su ciljeve koje su postigli. Svi su imali svoju šansu i istorija je bila fair ovoga puta. Dakle, niko ne može sa pozicije opozicije sada nama da kaže da ima bolje ideje, da ima pametnije ideje i da ima nešto što kada bi bio u prilici, on bi sjajno uradio. Bili ste, dame i gospodo, u prilici. To što ste uradili, uradili ste. Pustite nama našu šansu da mi probamo nekim drugim načinom. Naravno, kad 40 ili 50 ljudi govori, stvori se jedna atmosfera i to je atmosfera starog načina politike. To je ona atmosfera koja u ovoj zemlji vlada 10 godina. Ja imam teškoću da iskoračim iz te atmosfere, jer ono što mi hoćemo je nova politika. Mi hoćemo da probamo nekim drugim sredstvima da rešimo probleme koje vi niste rešili. Od ekonomije do Kosova nijedan problem nije rešen u ovoj zemlji. Svi su problemi u tako katastrofalnom stanju da vi sa određenom zluradošću gurate i priznajete, jeste, evo, na vaše breme, breme na vaša leđa, vi ih nosite, vi ih rešavate, tačno, zbog toga smo išli na izbore, tu smo da probamo da ih rešimo, ali ne na način koji vi predlažete, jer ako budemo radili onako kako vi predlažete, završit ćemo tamo gde ste vi završili, a to je u porazima. Od ekonomije do Kosova sve sami porazi. Ima dosta tu dobronamernih, pod navodnicima, sugestija u vezi sa DOS-om, kako je DOS, koliko ima stranaka DOS i da to ne može da izdrži i da to nigde nema na svetu. Hvala na pitanju, DOS je vrlo dobro. I narod je glasao upravo zbog toga što se su na jednom mestu našle vrlo različite stranke i vrlo različiti ljudi. Ja ću vam reći zašto je narod glasao upravo za to. Zbog toga što je narod želeo neke fundamentalne promene. Narod ne želi stranačku politiku, ideološku politiku, bar ne u nekih prvih nekoliko godina. Narod želi da se nešto u temeljima ove države promeni i ne veruje da neko sam to može. Čak i ako neko sam misli da može, narod ne misli da neko sam može, ni dve stranke, ni tri stranke. Mora da bude dosta stranaka, da bude jedna široka lepeza stranaka. I narod od nas traži međusobnu toleranciju. Narod od nas traži, koliko god da nas je puno, što više da nas je, to je taj čvršći zajednički nazivnik, najmanji koji mora da postoji. Zbog toga ono što mi predlažemo u programu nisu nikakvi partijski ili neki drugi programi, to je nešto što se u ovoj zemlji odavno moralo uraditi. To je uspostavljanje jedne demokratske civilizacije u ovoj zemlji, uspostavljanje od osnovnih demokratskih temelja. A onda će za partijsku politiku posle doći vreme, kada ti temelji budu uspostavljeni, osnovni zakoni, osnovna prava, osnovne institucije, onda će moći sve stranke da na tim temeljima grade svoje zidove, svoje prostorije ili kako će to već izgledati u nekom drugom mandatu sa nekim drugim sastavom ove skupštine. Toliko o toj sumnji da li DOS može da izdrži proveru vremena i da li DOS može da bude efikasan. Bilo je primedbi da nema puno konkretnih stvari u ovom programu. Programi su takvi.
Programi su uvek takvi. U svim drugim normalnim demokratskim zemljama ovakve ekspoze i ovakvi programi su uvek opšti. U njima se nalaze opšti ciljevi i vrednosti, orijentiri za koje će se vlada zalagati. Naravno da je moguće uzeti iz statističkog godišnjaka, iz privredne komore, uzeti podatke o stanju raznih grana naše privrede, napuniti materijale. To bi možda izgledalo konkretno, ali to bi bilo manje konkretno nego ovo o čemu mi govorimo. Ono što je važno je da u ovoj našoj obavezi ima dovoljno supstance. Vi možete da merite da li mi radimo ono što smo rekli svakoga dana. To nisu prazne priče, tu nema mnogo činjenica, ali tu je sadržan pravac kretanja i otprilike metodi koje mi imamo nameru da koristimo. Nisu pomenute naravno bitne stvari. 6 sati bismo mogli da, ja sam govorio sat vremena, samo o načelima, još nekoliko sati bih mogao da govorim o, usput sam ovde naveo, regionalnom razvoju, zdravstvu, školstvu, poljoprivredi, gasu, nafti, izbjeglicama, podsticaju, izvoznoj privredi. Sve su to stvari koje iziskuju posebne programe i naravno da su bitne i da su vrlo bitne, ali jedan ekspoze nije mesto gde o tim stvarima može detaljno da se govori. Ima nekoliko konkretnih detalja, da samo ne bude nesporazuma. Jedna se odnosi na administraciju, da se ne uplaše tih 400.000 ljudi zaposlenih u zdravstvu, školstvu i raznim drugim budžetski finansiranim delatnostima. Kada govorimo o državnoj administraciji, onda mislimo na činovništvo koje radi za vladu. Njega otprilike ima oko 40.000 u Srbiji, 14.000 u Beogradu i ostatak po okruzima. Ja sam rekao da ćemo u prvoj godini smanjiti taj broj za 20%. Nisam slučajno izabrao 20%. Dokumentacija koju sam pregledao govori da je od 1994. do 2000. godine 15% ljudi zaposleno dodatno u državnu administraciju. U vreme kada je broj zaposlenih u privredi konstantno opadao, broj zaposlenih u državnoj administraciji se povećavao i danas je između 15 i 20% veći nego što je bio 1994. godine. Neki od tih ljudi su primljeni bez odgovarajućih kvalifikacija. Kada su stvarane koalicije, kada su se vlade menjale, onda su se ljudi zapošljavali. Mislim da 20% ljudi može da bude manje zaposleno u državnoj administraciji, a da ona svoj kvalitet zadrži. Imamo nameru da je reformišemo, ali za početak toliko. Takođe o ministarstvima i o broju potpredsednika vlade. Razlika između ministarstva i mesta potpredsednika je vrlo bitna. Neko kaže, evo imate istih ili neznatno manji broj članova vlade, međutim mi imamo za 1/3 manje ministarstava. U jednom ministarstvu je zaposleno ponekad 1000 ili više ljudi. Potpredsednik ima 3 ili 4 člana svog kabineta. Ako govorimo o tome da pojeftinimo vladu, onda mi moramo da redukujemo broj ministarstava, da postepeno nadležnosti nekih ministarstava prenosimo na organizacije vlade, na odbore vlade, na druga ministarstva i da pokušamo da dođemo do onog broja koji bi bio idealan za našu zemlju, a to je između 9 i 10 ministarstava. Sa otprilike 15.000 zaposlenih ljudi u tim ministarstvima. To je zadatak koji ćemo, nadam se, ispuniti na kraju ovoga mandata ili trebalo bi nam toliko vremena za tu reformu. Tako da broj članova vlade i troškovi vlade nisu direktno povezani jedno sa drugim. Kada uspostavite jedno novo ministarstvo, vi zapravo pravite jednu ogromnu organizaciju koju onda jako teško posle kresati i koja onda jako mnogo košta. Prelazim na malo komplikovanije prigovore. Jedan se odnosi na Kosovo, drugi se odnosi na terorizam. Kada govorite o Kosovu, imam utisak da namerno brkate normativni nivo, ono što važi kao takvo, što biste vi voleli da je takvo, što bismo svi voleli da je takvo, što možda negde piše da je takvo i onoga što je život. I onda kao da zamerate meni što ja kažem, dajte da pokušamo da nekako između Srbije i Kosova, Albanaca na Kosovu, uspostavimo neku vezu za početak. Da Srbija ima neki uticaj na Kosovu. Bilo kakav, da ima neki kontakt sa tim. I da postepeno pokušavamo da pojačamo taj utisak i da vidimo za godinu, dve, tri, ako Srbija bude jačala, da li taj utisak
da li taj uticaj koji ćemo imati, da li on može da bude dovoljno jak da neke naše vitalne interese zadovoljimo. To je jedno otvoreno pitanje. Ja ne znam da li mi možemo u tome da uspemo, ali pitanje je šta je alternativa. Kakvu alternativu vi nudite? Nudite alternativu da zatvorimo oči pred životom i da kažemo Kosovo je Srbija. I da se smete, da budete patriote i da se smete. Da ovde kad dođete, da plačete, kad sednete za svoje mesto, da se smete. I da to bude vaša politika. Za razliku od toga, naša politika je vrlo iskrena. Mi smo svesni toga da smo toliko šanse izgubili tu, da je možda moguće da nešto od toga ponovo vratimo. Vredi pokušati, mi moramo da pokušamo, ali ako se zavaravamo, nećemo ništa uspeti. Ako budemo realisti i ako shvatimo šta je život, možda ćemo uspeti. Vi ste sa svojim praznim patriotizmom i junačenjem, neki od vas su doveli do toga da danas jedva da imamo bilo kakav uticaj kao država na deo svoje teritorije. Da jedan deo naše granice je otvoren prema jednoj stranoj državi. Da mi danas ne možemo o našem ustavu ozbiljno da razgovaramo, jer ne znamo deo naše teritorije koji ima status. Ne znamo da li postoji granica, kažemo administrativna granica između Srbije i Kosova. Šta to znači administrativna granica? Da li vi možete da prođete tu administrativnu granicu kao što između dve zemlje u Evropskoj zajednici možete da prođete? Ne možete. U kom smislu je ona administrativna? To su sve otvorena pitanja koja smo mi zatekli i pokušavamo da ih rešimo tako da imamo neke rezultate. Ne da imamo opravdanja. Ne da sutra možemo da održimo lep govor, a da se u životu ništa nije promenilo, nego da imamo neke rezultate. Minimalne, ali ipak rezultate. O terorizmu na jugu Srbije, sigurno da stanje tamo nije dobro. Mislim da je danas bolje nego što je bilo sredinom decembra. Moje mišljenje je da napad na teritorijalnu zonu od 5 km je bio samo prvi korak, da je zapravo cilj da se uđe u Bujanovac i Preševo pre svega i da je konačni cilj da se preseče saobraćajnica i da se Srbija učini taocem naoružanih bandi. Znači, nije cilj da teroristi budu u teritorijalnoj zoni. Bili ste tamo, videli ste, tamo ne može baš da se živi. To nije mesto gde neko hoće da dođe i da ostane. To je mesto gde su oni ukupani, gde pokušavaju da očuvaju svoje pozicije, da pojačaju svoje pozicije, ali njihov cilj je nešto drugo. Za sada oni taj svoj cilj nisu ostvarili. Naše informacije su da nakon očiglednog gubljenja međunarodne podrške, ta logistika koja je dolazila sa Kosova i Metohije je prestala u toj meri da dolazi i da se sada čitav taj problem redukuje na naoružane bande lokalne, koje su uglavnom regrutovane iz Bujanovca, Preševa, Medveđe. Te bande terorišu i albansko stanovništvo. Dosta teško je sada naći strategiju za to. Ona mora da bude nađena jer stanje koje sada tamo vlada je neodrživo. To je stanje da ne samo jedan deo naše teritorije nije pod našom kontrolom, nego na jednom delu naše teritorije vladaju naoružane bande. To su momci koji, možete da ih vidite golim okom, koji nose kalašnjikove, koji se šetkaju okolo, koji ulaze u kuće, koji, po našim informacijama, zlostavljaju i albansko stanovništvo. U narednom kratkom periodu mi moramo da nađemo neko rešenje, ali u svakom slučaju svi znate i svi znamo da trenutno stanje nije zadovoljavajuće. To rešenje mora da bude takvo da omogući trajnu bezbednost u tom delu. Trajna bezbednost nije samo to da u roku 24 sata naše snage počiste te naoružane bande, što je vrlo lako. Samo po sebi to nije neka teška operacija, ali pitanje je šta sledećeg dana i šta u narednih godinu dana, dve godine ili pet godina, koliko će ta zona zapravo da bude zona visokog rizika. Tu mnogo ljudi radi, na tome mnogo ljudi radi i u policiji, i u vojsci, i u ovoj prelaznoj vladi. Tu su postignuti određeni rezultati i to se ne može gurati kao neki dokaz, eto, dosije bio neuspešan, odjednom dosije došao na neku vlast i odjednom se pojavio neki problem. To je varnica koja je preskočila sa Kosova. To je varnica koja je došla sa Kosova i to je u istoj meri nasleđen problem kao što je nasleđen problem Kosova i Metohije. Govorite o nastojanjima bivše vlasti da pregovorima i nekim političkim sredstvima rešava taj problem. Ja sam vrlo skeptičan prema uopšte mogućnostima koje su postojale da prošla vlast nekim političkim sredstvima reši neki problem. Ona je imala jako nizak nivo političkog menadžmenta.
To je bila vlast koja političkim sredstvima nije mogla ništa da uradi. Ni sa svojim stanovništvom, ni sa svojom opozicijom, ni sa novinarima svojim u svojoj zemlji, ni sa svojim studentima. Ni s kim ona političkim sredstvima nije mogla da reši nijedan problem, jer je bila nesposobna da koristi politička sredstva. Time neću da kažem da smo mi bili pre 10 godina da bi mi uspeli. Ali hoću da kažem da Milošević nije imao šansu da uspe i zbog toga što je bio takav kakav je bio. I zato što je ta vlast bila takva kakva je bila. Možda ne bi uspela ni neka bolja vlast. Možda. Ali opet pitam šta je alternativa. Ako kažemo nećemo da koristimo politička sredstva, nećemo da pokušamo da implementiramo naš uticaj drugačije nego silom, pitanje je šta da radimo? Da ne radimo ništa i da čekamo da postanemo silni. Da čekamo da izbije treći svetski rat i da onda u tom trećem svetskom ratu ostvarimo svoje interese, mislim da nije verovatno. Znači, moramo da uradimo ono što nam kao razumnim ljudima ostaje na raspolaganju, a to je da koristimo pamet tamo gde nemamo silu i da pokušamo da koristimo okolnosti koje nam idu na ruku, a to je da smo sada jedna kredibilna demokratska država. Jedan od najčešće pominjanih problema i tema bila je decentralizacija, bila je Vojvodina, bilo je pitanje nacionalnih etničkih zajednica i njihove autonomije. Nekoliko govornika je sa zabrinutošću govorilo o decentralizaciji. Ja decentralizaciju, kao prvo, razumem problem decentralizacije vrlo dobro u drugim zemljama, znači nema nikakvih tajni ako govorimo o rizicima centralizacije i o rizicima decentralizacije. Međutim, nema boljeg mehanizma za integraciju jedne zemlje koja je kompleksna, koja je složena, nego što je decentralizacija. Svako dobro rešenje u sebi sadrži određeni mali rizik. Najgora su ona rešenja koja su na izgled bez rizika. To kad uzmete sve u svoje ruke i mislite da ste gospodar situacije, onda ste najmanje gospodar situacije. Stvoriti jednu mrežu međusobne odgovornosti i međusobnih prava, ako uspe, to onda vodi jednom stabilnom sistemu. Ja sam putovanjem po Srbiji u proteklih, naročito par meseci, ustanovio da postoji ne samo kod etničkih zajednica koje nisu srpske, nego i u čisto srpskim gradovima kao što su Niš, kao što je Leskovac, kao što je Kraljevo, kao što je Šabac, da postoji jedan animozitet prema Beogradu, prema beogradizaciji. Da postoji jedan neki vid ljutnje na Beograd i utiska ljudi da je Beograd, Dedinje, da je to neki centar gde se pare slivaju, koje ljudi pošteno zarađuju i da tu neko u ime ljudi koji su radili donosi neke odluke i onda u mrvicama te pare daje nazad. Mislim da postoji velika opasnost da ako se ništa ne preduzme u tom pogledu, da se zaista Srbija uz svu centralizaciju koju danas ima, po svim šavovima raspadne. Pre svega po šavovima poverenja. Da na kraju mi budemo jedna centralizowana država u kojoj će 40 gradova ili okružnih centara da zapravo smatraju da su eksploatisani i da budu nezadovoljni. I zbog toga tu mora nešto da se uradi, ali ne tako što će se naprosto delegirati neka prava bez ikakvog koncepta, nego tako što će se pažljivo, koristeći evropske modele regionalizacije i decentralizacije, postepeno ljudima davati ovlašćenja da one poslove koji mogu da rade sami, da ih rade, finansije koje su im potrebne da obavljaju te poslove i postepeno da ljudi postaju saučesnici u državnom poslu, jer oni su punoletni građani. Nema razloga da jedan veliki grad kao što je Niš, jedan veliki grad kao što je Čačak, kao što je Novi Sad, da oni dobijaju na kašičicu financije, da neko u Beogradu presuđuje koja ulica treba da bude popravljena, šta treba da bude investirano. Ako su zaradili te pare, ako se preko poreza taj novac skuplja u njihovoj opštini, oni valjda znaju i gde te pare treba da ulože. Naravno, to je jedan složen proces, o njemu treba diskutovati, ali ga treba otvoriti. I time treba izduvati taj jedan balon separatizma koji će na nužan način da bude naduvan ako se ništa ne uradi u tom pravcu. Što se Vojvodine tiče, moj pristup je najpre da vidimo račune. Najpre da vidimo šta je tačno u tome da Beograd eksploatiše Vojvodinu, da vidimo kako se financije kreću i da tu dođemo do nekog kompromisa.
i da najprije finansijsku autonomiju obezbedimo za Vojvodinu. Vojvodina ima svoju autonomiju po Ustavu. Sve dok se ne promeni Ustav, a ja se nadam da se nikada neće promeniti u tom pravcu da bude ukinuta autonomija Vojvodine, sve dok se ne promeni Ustav, mi moramo ozbiljno da shvatimo